Šta? Šta ti radiš ovdje? Ogledaj. Pošto smo ja i ti u vezi. Ome bože, ovo je kao onaj film. Ne, nismo. Da, jesmo. Pretpostavljam se da doživiš svoju zakletu smrti. Šta? Ne! Hej! Au! Beži od mene, Magis. To je bio san, daj začepi. Oprosti. Molim te. Kao Boga te molim. U redu. Šta da radimo? Pa... Ludačo, škola! Oda. Čekaj. Zaboravila sam. Vidimo se na stanci, da. Koja torba je prijatnija? Ova. Idem. Nastavit će se.